Y viva, puto exámenes. E idemo sad, dosta je zajebancije. Idemo jednu specijalnu, a zna se zašto. Andrija, hvala vam na 10 eura, evo ga. Ima nešto baš posebno, baš posebno, samo sekunda. Samo malo. Čuti, čuti ba, čuti. Aj! Mutirajte donacije, ljudi, da znate. A, ja, predobro, kako volim ovu pjesmu. Seriš? I viva. Ha? Pamirit ćemo se. Budajte za mene. Želim da budeš moja do kraja života. Ti si moje sunce, ti si moje nebo, razumiješ? Ja bi, onaj, ja bi te oženio. Pristar na sve, ali ništa, sad je odmah, je šula. Malo ja pristar ako ne pristari. A, hoćeš pristar ako riješ, ne moraš pisti. Evo, prstir je tu, znači pištolj je tu, pa ti vidi. Pitanje, da li se Irina udaje za Šefketa? Znači ti vidi, znači pištolj je tu, prstir je tu. Ja hoću se. Živim da te volim, ne prestaje da volim. Pristaj. Bravo, bravo. Zapljuš. Joj, čovječe, ne seri. Ne prestaje da volim. Ne seri. Pruć ruk. Tvoje ime moj, da se svaka senka zove tvojim imenom. E, idemo sad. Ja! Može malo aplauza za podrške, ljudi, utro sam sa šta vam je. Ne uzmi prste, Rivija! Pa uzijela sam, čovječe. Pa možda šepke, da ne upočio se. Evo ide, ne je zna, Ja, pa ne mogu da vjerujem, šta ti bio odjednom? A pa šapa, pusti me da se čerim. Ja sam u cvijetu mladosti, ljubavi moja. Jo, mogu se šel zvaku, šta lad. Jo, sad te mogu ljudi kad hoću, ala, dođe zvaku. Sutra kad mi dođe, ja sam ono zaozbiljno mislano što ti u igrici. Tako bude uživo. Ne znam, kako sam se zacrvenila, znači dobro mi nije, ovo nisam očekivao uopšte. Meni je ovo nestvarno bilo, bukvalno nestvarno. Ne plaćem, samo da znači, sam se toliko zacrvenila. Ja ne znam kako će ovo podnijet kad bude uživo. Kao čovječe. U životu jednu želju ima. Ja ne mogu da vjerujem, ja sam, vi ste najluđi u čatu, vi ste preludi, bukvalno, vi ste toliko to izme nevristali i trudili se da izbjegnete taj metagame koji ste svi pisali, mg, ono, svim prenosili. Hvala Bogu, pa nisam to pročitala nigdje prije nego što se ovo desilo. Ja...